Sad idemo ponovo na gradske ulice, odnosno idemo konkretno do železničke stanice. Maja će nam reći kakva je situacija u gradu. Ima li uopšte problema zbog sinoćnog olujnog vremena? Je li normalizovan železnički saobraćaj, Majo? Dragana, situacija se polako normalizuje. Naime, BG voz saobraća potpuno. Uobičajeno prema redu vožnje vozovi sa barske i niške pruge saobraćaju do glavne železničke stanice. Još uvek je jedino problem sa vozovima koji nam stižu iz Novog Sada i Šida, koji trenutno saobraćaju do stanice na Novom Beogradu. Međutim, kako su nam rekli u preduzeću infrastrukture Železnica Srbije, ekipe su na terenu i kvar na kontakt mreži do kog je došlo nakon sinoćnjeg nevremena i udara groma u deo kontaktne mreže, taj kvar bi trebalo da bude otklonjen do 10 časova, kada će u potpunosti biti normalizovan i železnički saobraćaj u Beogradskom železničkom čvoru. Ono što svakako treba da naglasimo, to je da je došlo do stvaranja gužvi u pojedinim delovima grada, pre svega na Brankovom mostu, gde je došlo do lakšeg udesa dva putnička vozila. Dve osobe su lakše povređene, ali su zbog toga je zapravo Brankov most potpuno zakrčen, kao i Brankova ulica, ali i Terazijski tunel. Stoga, ako ikako možete, izbjegnite ovaj pravac ako krećete ka Novom Beogradu ili centru grada. Toliko za ovo javljanje. Dragana. Hvala ti, Maja, na ovim informacijama. U nas kuće...